Saša, bodovi koji su očekivani. Dodao bih da su možda koliko protivnik, možda još više ovi vremenski uslovi uticali. Dali ste 5 golova. U drugom poluvremenu vidim da si igrao lagano. Sačuvali ste ekipu i to je ono što je najvažnije. Tako je, teško je pobjeđivati u ovoj ligi u kontinuitetu. Ovo je već treća utakmica, 9 bodova. I sami ste rekli, u sredu je bila kiša 10 stepeni, evo da. Sad ja mislim da ima preko 30 stepeni. Tako je. Opet kažem, mali fond igrača, tanka klupa, evo igrači nam rade u drugu, odradili su prvo poluvreme i odmah su otišli na posao. Sve u svemu mogu da budem zadovoljan, jer tri boda su tri boda, opet dati 5 gola nekome, tako je. Sasvim to je korektno i dobro. Ono što je dobro, to je čisto dobro i zbog ambijenta, zbog atmosfere, ja to stalno ističem. Posle toliko vremena jedinstvo je gore u vrhu tabele, to već daje mogućnost da se pojavljujete, da igrate kao ekipa koja se mora poštovati više. To je još jedan teret, zadatak, ali ja bih rekao i zadovoljstvo. Pa dobro, ja sam rekao igračima, mi ne jurimo tako niti je. Prvo mjesto, gledamo tu da budemo negde, ako možemo, u vrhu među prve 5 ekipe. I u suštini sve se to svodi da igraju fudbal. Jer opet to su, kažem, opet igrači koji rade prva, druga, treća, dođu umorni, imaju baš opterećenje i još tu da dođu na utakmici da imaju neki pritisak. Ono što sam vidio, to je da se vratio Đorđević. Ranih sezona bio je glavni fudbaler, centar for, golgeter. On će sigurno značiti, ali pretpostavljam, treba će mu vremena i ne znam da li i dalje živi van Pirota. Moje pitanje je koliko će se na njega računati? Pa kažem, kad je slobodan, on će, znači ne živi u Pirotu, nije igrao, ja mislim da nije igrao 2 godine. Da, ali imao opet, je tešku povredu. Imao je povredu kolena, ali sad je to sve okej. Okay. Ali opet, dok se vrati, treba će mu vremena, ne trenira s nama, znači ne znam gde je, u Beogradu. I kad, vojno lice, da. Tako, i kad dođe, on je dobrodošao. Mi smo imali peh sa Jovanom Đorđevićem. Jovan Đorđević dosta fali, ima povredu kolena, unutrašnjih ligamenata, znači nosilo dijetu, i Jovan nam baš fali. Jovan nam je baš skoro 30-40%. Brz, prodoran, zahvalan igrač, asistent, tako je. Jovan je baš ovako i želim mu puno, mislim, što brži oporavak da nam se vrati. Izgubili ste ga do kraja polusezone? Pa nismo. Šta je koleno, ligamenti? Pa ja mislim da će da nosi longetu 10-15 dana i mislim da će to da bude sve okej. Mislim da je on ovako i genetički čvrst momak, tako da će, mislim da će brže se oporaviti. Saša, čestitam, samo napred. Ništa, hvala puno.